Pančevo će 21. i 22. juna biti domaćin 22. internacionalnog karnevala. Održat će se u BIK centru uz bogat muzički program i međunarodnu karnevalsku povorku koja će okupiti oko 20 grupa, uglavnom iz Srbije i regiona, ali i Malezije i Brazila. Tim povodom uživo iz Pančeva javlja nam se naša Snežana Đurić. Snežo, da li si već odabrala svoju masku za karneval? Pa, evo iskreno da budem, nisam još, ali imam još vremena do petka. Da, kao što si rekla, internacionalni međunarodni karneval održava se u petak i subotu u Pančevu i to je zaista jedna od najlepših, najživopisnijih manifestacija u našem gradu i evo ima dugu tradiciju, već 22. put se održava, a kakav je program, reći će nam naša gošća Olgica Nikolovski iz Udruženja građana Prijatelji Pančeva. Olgice, karneval počinje u petak u 18 časova. Šta će biti tog prvog dana? Da, karneval počinje u petak u 18 časova otvaranjem dečijeg karnevalskog programa. Imaćemo nastup dečije baletske grupe kao i svake godine. Oni nam pripreme prelep program u kome uživaju svi i od najmlađih do onih najstarijih. U 21 čas je otvaranje svečano? Jeste, u 21 čas je svečano otvaranje karnevala. Usledit će predstavljanje karnevalskih grupa koje dolaze iz inostranstva. Ove godine imamo karnevalske grupe iz Slovenije, iz Rumunije, iz Hrvatske, iz Italije. Imaćemo grupu koja predstavlja ambasadu Malezije i grupu brazilskih plesačica. Ja se iskreno nadam da nisam nikoga zaboravila. Takođe, u sklopu karnevala i ove godine imamo festival tradicionalne hrane i pića, Banat Gastro, koji se takođe otvara u 18 časova u tržnom centru BIK. I centralna manifestacija jeste u tržnom centru BIK, gde se nalazi i centralna bina, na kojoj će se u oba karnevalska dana održati koncerti sa početkom u 22 časa. U petak nas očekuje koncert Alena Islamovića i njegovog benda. Dobro, a svakako je to udarno veče subota, kada ide karnevalska povorka, kada ona kreće, koliko učesnika očekujete, rekli ste jedno 20 grupa da je stiglo, da, tu je sigurno par hiljada učesnika. Kako će izgledati subota? A subota će biti šarena kao i svake godine jer karneval je. Naravno, u subotu je centralni karnevalski događaj, karnevalska povorka koja počinje u 20 časova i ide kroz tržni centar BIK. Kao što ste rekli, imamo preko 20 karnevalskih grupa, biće mnogo grupa iz inostranstva, biće mnogo grupa iz Srbije, biće mnogo dece koje će učestvovati u karnevalskoj povorci. Zanimljivi muzički program i u subotu? Jeste, u subotu nas očekuje posle karnevalske povorke koncert grupe Galija. Pored ovoga, bit će interesantno i u centru grada. Šta ste tu pripremili? Pa, kao i svake godine, karneval je i u srcu grada Pančeva i tu nas očekuje baš šarenoliki program na 12 lokacija u gradu. Možete da uživate u muzici koju će puštati DJ-evi ili u muzici koju će izvoditi neki lokalni bendovi. U svakom slučaju očekuje nas jedan vesel vikend. Samo još za kraj, kratko, pančevački karneval, to je jedan od najznačajnijih karnevala ovde kod nas. On je na neki način nas i plasirao, da kažemo, na karnevalsku mapu sveta. Jeste, mi se možemo pohvaliti time da je pančevački karneval najstariji internacionalni karneval u Srbiji. Zapravo on je Srbiju i stavio na karnevalsku mapu i posle pomogao drugim karnevalskim gradovima da počnu svoju karnevalsku tradiciju. Hvala, Olgice. Evo, da ponovimo,
Pančevački karneval u subotu i u petak. U subotu tradicionalna karnevalska povorka, pa evo koristim ovu priliku da ukoliko se zadesite ovde u blizini Pančeva, da svakako dođete, dobar provod vas očekuje kao i svake godine do sada na Pančevačkom karnevalu.